I pazimo ljudi danas prvo sve se konačno znači gledati Truck Simulator 2. Počinjemo novi serijal, jej. To sam u prošloj epizodi, jej. I već sam počeo da idem do Prikovice. Ja sam već započeo. Kupio sam sebi kamion, imam sad tek 4030. Podigao sam sebi podigao sam si kako se to zove, podigao sam sebi plaću na 100 još nešto hiljada i kupio sam sebi kamion i eto. Lagano sad igram. Ljudi, nećete vjerovat. Ja kad sam trebao da instaliram ovu igricu, tu mi je Đedo, ne pitajte me ništa. Kad sam htio reći, kad sam instalirao, znači, onda, kad sam instalirao, meni ispao zub. I donio mi sreću da ja mogu da igram. Inače, pošto sam ja kompjuter, Dell, je mnogo slab, da sam sad kupio sebi Asus laptop, pa sad ja ovo igram. Pošto sad sam presretan. Moj djeda, pa ako ga čujete, prvo je moj djeda. Napitajte ga nešto. Dolazimo. Više da nam ne trebaju pisači. Ja malo idem previše na sat.